Posebnost ove rustične pogače nije samo u ukusu, već i u specifičnom načinu pripreme. Daje joj savršenu kombinaciju hrskave korice s polja, a zaista je premekana iznutra. I krećemo odmah sa pripremom. U dublju činiju sipam 300 ml mlake vode. Dodajem i 15 g svežeg kvasca, 1 kašičicu šećera i 1 kašičicu brašna, pa sve to dobro promešam i ostavljam da se kvasac aktivira nekih 10-15 minuta. Kada je kvasac aktiviran, dodajem kašičicu soli i 2 kašike ulja. Opet dobro promešam, pa krećem sa dodavanjem brašna. Za cijelu pogaču bit će vam potrebno od 350 do 400 g brašna. Vidjet ćete, testo mora biti specifične gustine. Brašno se dodaje postepeno. Umutim da razbijem grudvice, a zatim opet dodajem pomalo brašna. Ova pogača ne stane za tren, specifičnog je ukusa kao da je ispečena u furuni, a tajna je u posebnom načinu pripreme, što ćete vidjeti u nastavku videa. Kada je jedete uz vaše omiljeno jelo ili je možda pripremate za doručak, uz čvarke, ajvar, slaninicu, vidjet ćete, topi se u ustima. Testo pre svega obrađujem u činiji. A kada je dobilo već određenu gustinu, prebacujem ga i na podlogu. Dodajem baš malo preostalog brašna, premesim par puta, mora biti baš mekano i vazdušasto pod rukom. Kada je testo gotovo, prebacujem ga u činiju u koju sam sipala malo brašna, pokrijem prijanjujućom folijom i jednom krpom i ostavljam da raste nekih sat vremena. Testo se udvostručilo, ponovo ga ne mesim, već samo odvajam od činije. U tepsiju sam stavila pek papir, blago prebacujem testo u tepsiju, pogaču dekorišem uz pomoć makaza, vidjet ćete na koji način. Zasečem blago sa strane, ivice, ali i unutra. Tek sada uključujem rernu na 220 stepeni, čekam da se zagreje, za to vreme još malo raste testo. Rerna se zagrejala, pogača ide na pečenje, odozgo sipam malo ulja, u drugu tepsiju sipam malo proključale vode. To će dati pogači posebnu hrskavost korice. Nakon pola sata pečenja izvlačim pogaču iz rerne, sklanjam pek papir, tepsiju spuštam na najnižu rešetku, izvlačim i tepsiju sa vodom iz rerne, više nije potrebna. Ostavljam uključen samo donji grejač i ide na pečenje još nekih 10-15 minuta, ali na 200 stepeni. Rustična pogača je gotova. Pokrijem je krpom i ostavljam da se malo hladi. Sada je već spremna da se degustira. Pogledajte kako je fino pečena i ispod, hrskava s polja, a mekana iznutra. E pa, dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight, za još puno ukusnih i kreativnih ideja. Mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim i interesantnim receptima. Video možete podeliti s vašim prijateljima na društvenim mrežama, također lajkujte i pišite u komentarima da li vam se dopao ovaj način pripreme ove rustične i preukusne pogače. Prijatno!